Biračko mesto je otvoreno tačno u 7 časova. Prvi birač je došao i glasao u 7 časova i 4 minuta. Sve protiče regularno. Izlaznost do 11.30 časova je oko 10%. Od ukupno upisanih 999 birača na glasačnom mestu broj 10. Kada će biti rezultati? Biračko mesto se zatvara u 20 časova, očekujemo da će do 21-22 časa već ćemo imati neke preliminarne rezultate.